jeftinoća, praznoslovlje, neiskrenost, licemerje. To smo mi. To je naše ogledalo u ogromnoj većini. A oni koji su još uspeli da se nekako sačuvaju, ti su negde u zapećku i gledaju kako će da prežive danas do sutra i vaspitaju svoju decu i uče ih da što pre iz ove zemlje odu. Se ne lažem. Dosta je, brate, bilo laganje. Dosta tog obmanjivanja. Mi smo najbolji, kod nas je sve najbolje. Ništa kod nas nije dobro. Nažalost, ništa. Nema zašto da se uvatite i da kažete to je zdravo.